U ludilu ćeš ti mene proziva. Ja sam pričketi. Mrš unutra, kurvo raspala. Mrš unutra. Ajde, ajde, odi vamo. Odi vamo. Odi vamo. Odi vamo. Kako uvačila pogled? Kvalifikacija ovdje. Ajde. Makni ručicu. Makni ručicu. Strogo micanje ručice. Nemoj da ti padne. Ajde, udarim. Ajde, nemoj da ti padne na pamet. Ajde, udarim. Nemoj da ti padne na pamet. Baš mi divno slava, hvala. Nemoj da mi potrebe. Hvala ti. Ajde, udarim. Ajde. Nemoj da ti... A znači, hoću da ti diskon. Ajde, udarim. Ajde, ti jebem kurvić. Raskidamo! Raskid! Gotova, ende veza! Ende veza! Pa popuši mi kurac i ti i oni, svi! Gotovo, ende! Ende! Češ me tući što prekidam, evo tuci! Evo tuci! Tuci, jel prekidamo! Ajde! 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 Ne da te u bazen zašviljim, majku ti jebem! Sad si me udarila! Nikad više me ova osoba neće udati. Majku, majku ti jebem u pičku. I ja tebi. Jebem li ti majku u pičku. Nikad više. Ajde, dođi. Stoko, sotono. Dođi. Zašto mi radiš to? Zato što se svađaš njim. Pun mi je kurac tebe, abortusa i njega. I vaših priča. Boli me kurac i njega. Pun mi je kurac i tebe i njega. Neki dan se napušavam s njim, sad s tobom. Odjebite. Svi odjebite, sam ću biti. Sam do kraja. E, neće. Ajde. Ajde, ajde, ja znam da je tebi. Ajde. Ajde. Ajde, može. Ne. Može. Ajde. Može. Tu je ostavio, a prije toga je Nura Uvoja Đedovića pripremao jebeni teren. Ja se ubio ovdje s ovim budalama, niko ništa ne kota. Slušaj ovo, čudomica. A njoj sam je napušila, sam je tako upušio. Alo, čarobnja. Plakala. Gdje ćeš? Idem za Grlić Đedovića i Frana. Plakat s njima.